Gle, ste u civilnoj vojci? Jesam. Što ti pali lava? Ti lava. Još, još. Dobar dan. Mi smo kao među grupa večeras da popunimo prostor, znači što je glavna grupa. Nije spremala dovoljno pesama. Nemojte da napuštate salu, nastavit će oni poslije ovoga. Mi ćemo među vremenom izvesti nekoliko naših kompozicija. Ako vam se ne svire, pa što se može? Mislim, ovo je zemlja u kojoj se sve radi preko veze, tako da smo mi preko veze dospjeli na binu. Ali sad ćemo čuti te naše pesme, ne bojte se, nećemo dugo, možda nekih 55 minuta ili tako. Wow, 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 wow
sam još rad. Ovo je drana koja poteša. Kečla po rastu, neću njega, crvi zveste. Ovo je kaza sa lekom, smešena na lekom. Za kažu, zmije piju mleko, zmije piju mleko, zmije piju mleko. Ali to je bio bata, za slavko. Prođemo, iz odližnjeg brakata. Ovo je konja, ovo je mama. Ona pravi kolače, ona testo u brašno umače. Ovo su kolači. Ja pitam da li mogu da dobijem jedan. Ona kaže ne, ja pitam zašto? Ona kaže zato. Yeah.
kaže nema vode. Kao što pase, na livadi je prase, kod orog je li je norod, nešto od tog bog. Ako sam ja normalan, ubio me bog. Ovo su svi njihovi jezici su sve. Šta zavijaš na me? Nemoj da te ja zavijem. Neki motova i dobro nije. Ovo je tjena, ovom kosu sredo. A sredo je crveno, od radi. Ha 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 ha. Ne vidim ga na monitoru.
što te mi je rekao da je naš svoj zonu, ali nisu osvojile, to je plamena. Šta kažeš? I kad sam došao sredi, dođo sam uspeo na peti, moje srce ludo je za tobom, moje srce ludo je za tobom. Na crnoj pivno piše, pomira do kreće, sami nešto, gdje počne da mi deluje, ima čudo ti kažem samo jedno. Mogu da izvuče ovo, znači dobro bi bilo. Dobro bi bilo, kaže, kad bi mogu da izvuče sve što. Znači pravo, znači lice mu nije obasno, nego mu stomak obasno. Čujem sas! Treba da zoomira, znači da se, da se smiri, nešto drugo. Tamo ovdje kod Cagova, kod Cagovog je ovdje sve.
kako ćemo zamenimo?